Račun mešanja koristimo u zadacima gde treba mešati istu materiju sa različitim svojstvima i pokazat ću vam kako se ovi zadaci mogu rešavati bez formula bilo kakvih. Pređimo odmah na prvi problem. Svaki, zapravo skoro svaki zadatak iz računa mešanja radit ćemo na isti način. Dakle, treba pomešati vodu temperature 40 Celzijusa i vodu temperature 15 Celzijusa da bi se dobila voda temperature 30 Celzijusa. Napisat ćemo sledeće. Dakle, šta je to što ulazi u smešu? Pisat ću kao ulaz. Šta je to što izlazi iz smeše? Pisat ću izlaz. I na kraju zahteva nam se odnos ovih količina koje ulaze u smešu. U smešu ulazi voda temperature 40 stepeni. Pisat ćemo 40 stepeni Celzijusa i ulazi voda temperature 15 stepeni Celzijusa. Izlazi voda temperature 30 stepeni. E sad, taj izlazni podatak se nalazi između ovih vrednosti 15 i 40. Pa ću i 30 pisati baš između 15 i 40. U kom odnosu treba pomešati ove vode? Stvar je vrlo jednostavna. Odnos u kom treba pomešati ove dve ulazne veličine dobit ću tako što oduzmemo po dijagonali ulaz i izlaz. I uvek od veće vrednosti oduzmem manju. Dakle, 40 minus 30, to je 10. 30 minus 15 po drugoj dijagonali je 15. Rekao sam da ćemo uvek od veće vrednosti oduzimati manju. Odnos ovih voda je 15 naprema 10. Međutim, i ovaj odnos možemo skratiti sa 5. Te ćemo dobiti 3 naprema 2. Dakle, ako ovu prvu vodu obeležim sa A, odnosno količinu te vode obeležimo sa A, a količinu ove druge vode temperature 15 stepeni obeležimo sa B, tada će A naprema B biti jednako 3 naprema 2. Vrlo jednostavan način za rešavanje zadataka ovog tipa. Uradit ćemo još neki primjer. U drugom zadatku mešamo kiselinu jačine 44, odnosno 80%, a treba da dobijemo kiselinu jačine 64%. I opet pišemo i radimo bukvalno na isti način kao i u prethodnom zadatku. Dakle, ulaz, izlaz i odnos. Ulazni podaci su kiselina jačine 44% i kiselina jačine 80%. Izlazni podatak je kiselina jačine 64%. 64 se nalazi između 44 i 80, pa ga tu i pišemo. I u ovakvim zadacima treba samo voditi računa, ali pričat ću tome kad budemo imali više od dva ulazna podatka. Dakle, oduzimamo po dijagonali tako što od veće vrednosti oduzimamo manju. 80 minus 64 to je 16, a 64 minus 44 to je 20. Dakle, odnos ove dve kiseline je 16 naprema 20 ili, ako skratimo sa 4, 4 naprema 5. To znači da ove prve kiseline, odnos prve i druge kiseline je 4 naprema 5, to ću i napisati. A naprema B je 4 naprema 5. Ali to isto tako znači da ove prve kiseline možemo uzeti 4K litara, a druge 5K litara. Zašto bi ovo radili? Pa zato što nam je poznato da ukupna količina mora biti 36 litara. Dakle, ukupna količina 4K plus 5K, to je 9K, i tih 9K mora biti 36 litara. K je dakle 4 litra. Ako je K 4 litre, izbrisat ću ono, ne treba, samo smeta, to tada znači da je 4K zapravo jednako 16 litara, pa ćemo uzeti 16 litara 44% kiseline
i 5K, 5 puta 4, 20 litara 80% kiseline, da bi dobili ukupno 36 litara 64% kiseline. Idemo odmah na sljedeći zadatak koji će biti za trunku kompleksniji i komplikovaniji. Brišemo tablu. I trećem zadatku pristupamo na apsolutno isti način. Dakle, ulazni podaci su voda temperature 12 stepeni Celzijusa i voda temperature 70 stepeni Celzijusa. Ali znamo da ove vode ima 15 litara. Napisat ću ovdje 15 litara. Vode temperature 70. Izlazni podatak je temperatura 37 stepeni Celzijusa i naravno odnos u kom treba pomešati ove dve vode dobit ćemo tako što oduzmemo po dijagonali od veće manju vrednost. 70 minus 37, to je 33. 37 minus 12, to je 25. Ja sam ovdje nešto pogrešio ili pogrešno napisao zadatak, samo sekund. Zapravo nisam. Dakle, ako količinu prve vode temperature 12 stepeni označimo sa x, tada će se ove dve količine odnositi baš kao 33 naprema 25. Pa to možemo i zapisati, dakle x naprema 15 jednako je 33 naprema 25. Odakle, prosto rešavanjem proporcije dobijamo da je x jednako 15 puta 33 kroz 25. Skratit ćemo 15 i 25, u brojiocu ostaje 3, u imeniocu 5, te dobijemo da x 99 kroz 5 zapravo 19,8 litara. Dakle, potrebno nam je 19,8 litara vode temperature 12 stepeni da bi dobili vodu temperature 37 stepeni. Možemo odmah i na četvrti zadatak. U četvrtom primjeru treba pomešati tri iste kiseline, ali različitih jačina, da bi dobili kiselinu jačine 30%. Ulazni podaci, ja sad više neću pisati ulaz, izlaz i odnos, prosto ću samo pisati vrednosti. Ulazni podaci su 20, 50 i 60%, naravno. Kako se rešavaju zadaci gdje ima više od dva ulaza? Treba nam kao izlaz jačina 30%. 30% se nalazi između ove dve vrednosti od 20 i 50%. Pa ću upravo tu i pisati 30%. Dakle, 30 je između 20 i 50. Svaki od ovih zadataka nema jedinstveno rešenje, jer rešavanju možete pristupiti na više različitih načina. Najpre možete pomešati određene količine ove kiseline od 50 i 60% jačine, pa tu onda mešavinu mešati sa 20. A možete pomešati najpre 20 i 50 u nekom odnosu, pa onda sve to mešati sa 60. Jedno od mogućih rešenja je sljedeće. Dakle, jedno od mogućih rešenja. Da bi uradili zadatak po istom principu kao i prethodna tri, moramo obezbediti da imamo isto vrednosti ispod i iznad vrednosti koja treba da se dobije. Većih vrednosti od 30% imamo dve, to su 50 i 60%. Dakle, moramo imati i dve vrednosti koje su manje od 30. To možemo izvesti tako što ćemo dodati vodu jačine 0% ili prosto tako što ćemo mešati ono što imamo, a imamo kiselinu jačine 20%. I uradimo isto što smo radili u prethodnim primjerima, oduzmemo dijagonalno od veće vrednosti manju vrednost. 60 minus 30 je 30. 50 minus 30 je 20. 30 minus 20 je 10.
i 30 minus 20 je 10. Skratit ćemo sa 10, naravno, te dobijamo redom 3, 2, 1, 1. Međutim, trojka i dvojka se odnose na istu kiselinu, na kiselinu iste jačine. Pa ako ovu kiselinu jačine 20% obeležimo sa A, kiselinu jačine 50% sa B i jačine 60% sa C, dobijamo da je A naprema B naprema C jednako 3 plus 2, to je 5, jer i trojka i dvojka se odnose na A, a na B i na C se odnosi jedinica. Dakle, A naprema B naprema C je 5 naprema 1 naprema 1, odnosno, ako nam se više sviđa, A je 5K, B je K i C je K. I kao što sam rekao, ovo je jedan od mogućih načina da pomešate ove tri jačine iste kiseline da bi dobili rezultat od 30%. Vidjet ćemo kako se zadaci sličnog tipa rešavaju ukoliko nam je dato malo više podataka, već u petom zadatku. Brišemo tablu. Dakle, zanima nas koliko litara vode treba sipati u mešavinu, da vidimo, 40 litara 60% rastvora alkohola i 60 litara 40% rastvora alkohola. Zanima nas x litara, ako sipamo čistu vodu, onda ona sadrži 0% alkohola. Da bi dobili 25%. 25 je između 0 i 40. A ako ste pratili i shvatili prethodni zadatak, možete pomisliti da ćemo ovaj rešiti tako što ćemo dopisati još jednom vodu, odnosno 0% alkohola i oduzeti dijagonalno. Međutim, to neće biti slučaj. Zašto to neće biti slučaj? Pa ako bi oduzeli dijagonalno, tada bi se za ove dve mešavine alkohola od 60 i 40% dobili isti brojevi za odnos. A mi imamo različitu količinu ovih alkohola. 40 litara, odnosno 60 litara. To znači da ovaj način razmišljanja nije dobar. Kako ćemo uraditi zadatak? Pa prvo ćemo vidjeti šta se dobija kada se pomešaju ove dve vrste alkohola. Dakle, šta se dobija ako pomešamo 40 litara i 60 litara alkohola, prvog jačine 60% i drugog jačine 40%. Dobit ćemo alkohol jačine x procenata. Kako je x broj između 40 i 60, kada oduzmemo dijagonalno, 60 minus x pišemo dole, a x minus 40 pišemo gore. I sada znamo da se njihove zapremine, a to su 40 i 60, odnose kao x minus 40 i 60 minus x. Dakle, pišemo 40 naprema 60 jednako je x minus 40 naprema 60 minus x. I odavde ćemo dobiti jačinu ove mešavine. Možemo odmah 40 i 60 skratiti sa 20, prosto da nam račun bude jednostavniji, i sa leve strane ćemo dobiti tada 2 naprema 3. Pomnožit ćemo spoljašnje i unutrašnje članove ove proporcije, dobijemo 3 puta x minus 40 jednako je 2 puta 60 minus x. Kada se oslobodimo zagrada, 3x minus 120 jednako je 120 minus 2x, pa je odavde minus 2x ide levo, minus 120 desno, sve ukupno 5x jednako 240, što znači da je x 48%. Dakle, dobili smo mešavinu jačine 48%. Koliko litara te mešavine? Pa 100 litara mešavine, jel? Dakle, 100 litara mešavine jačine 48%. I sada ćemo prosto ovu količinu mešati sa vodom. Da pišemo desno,
Dakle, mešamo 100 litara jačine 48% sa vodom koja je jačine 0%, nema alkohola, i x litara vode, ili možda je bolje da koristim sad y. Treba da dobijemo 25% rastvora. 48 minus 25, to je 23. 25 minus 0 je 25. Dopisat ćemo k, dakle odnos ove dve količine je 25k naprema 23k. Ono na što treba obratiti pažnju, da imamo 100 litara, odnosno na ovih 100 litara se odnosi baš ovih 25k. Dakle, 25k je 100 litara, pa je k jednako 4 litre. K je jednako 4 litre, a znamo da nam vode treba 23k. Dakle, vode je potrebno sipati 4 puta 23, a to je 92 litre. I ovo je rešenje našeg poslednjeg zadatka za danas. Dakle, ukoliko imate više ulaznih podataka, možda je najbolje da ipak mešate dva po dva, pogotovo ako su njihove količine različite. Hvala na pažnji i do skorog viđenja. Pozdrav!